Paul Pugnot. Kako bi mađi to? Dođi. Možemo. Ajmo, traži. Sam polak idemo. Idemo tu, tu. Ajmo, traži. Traži. Ajmo. Evo je. Ja sam ovo pogodio. Traži. Šta je bilo? Traži, traži. Bravo, aha, sad je ušao u nos. Ajde, ajde. Ajde, da, ajde, ajmo. Ha, može je bilo stvarno ovo. Pa da. Ajde, traži. Gdje, gdje, ajde. Ajde, ajde, bravo, ajde. Daj, odličan će, ajde. Bravo. Ajde, ajde. Daj. Alf, vidi. Ajde. Aha, bravo, bravo, vidi kak stoji fino, dajde, daj, daj. Malo mu nisko rep, ali dobro, ajmo Ilija naprijed pa ćeš pucat, ajde. Bravo Alf, jel to neka lažna, evo ja noga u zraku, daj, daj ih, aha, vidi što okreće se, bravo. Bravo, donesi, donesi. Aha, donesi ovdje, daj, majoj, pa daj, tu, k meni, čekaj, pusti, bravo, Alfi, bravo, ajde sad robi, gledaj, ajmo, ide, di je, ajde, tu je negdje, ajde, ajmo sam prema njemu, ajde, tu je. Donesi Alf, bravo, daj tu k meni u ruku, čekaj, pusti, bravo, evo je, dobro Alf, dobro, ne, bravo, tu, bravo, ajmo, traži, idemo dalje. Ajmo, tu su. Bravo, robi, ajde robi. Ajde i ti pogodi jednu. Ajde robi bliže mu. Ajmo robi. Ajmo Alf, čekaj, ja što, odi digni je ti nogom. Odi digni, neko on sam će, odi ispred njega, ajde. Odi ti, nemoj njega. Kak si opet pro... Donesi ju! To što mi je iznad njeg bilo previsim, to sam digao. To što je iznad njegove glave. Donesi! Vidjet ćemo na snimci, jel moja ili tvoja. To što je iznad njegove... Donesi to, k meni! Bravo! K meni, tu, ja, meni. Jel imaš visak? Ti zadnji puco. Evo ga. Gdje robi, evo ga, opet ima nešto. Ajde! E, al metak mi prvi opet zaštek. Donesi. Bravo, daj, ode tebe. Daj meni, dođi, donesi, tako, znaš ti koji tvoj zaštek. Donesi meni, bravo. Pa znaš da ti sam ja pa. Pa ne mogu ja svako me nosi. Samo, tako. Evo je. Donesi. Bravo, još pe kasniš. Donesi samo. I tu. Daj! Tu! Daj! Daj! Pusti! Bravo!